Mirza, izgubio si danas, ali od sjajnog tenisera, kako izgledalo, te muče možda malo vetar? Pa, da, izgubio sam danas meč od jako dobrog tenisera, ali mislim da nije moja igra bila na nivou, pogotovo servis koji imao sam jako nizak procenat prvog servisa i mislim da sam mogao danas malo, mislim, dosta bolje da odigram. Kako to izgleda igrati protiv Švarcmana na travi, da njemu pomaže što toliko nizak i onda može dobro da se kreće? Pa da, mislim, on ima manu koju ja nisam uspio da iskoristio, njegov servis, koji nisam dovoljno dobro da trenirao, a nisam ni svoju prednost koristio, to je moj servis, mislim, on mi je dosta vraćao servisa, znači dosta je bilo igre koje ide njemu u prilog. Tako, ja sam nastao da igram kraće poene, ali nije uspio da. Tebi trava, neureći ne odgovara, imao si dosta pobjeda u karijeri na travi, doduše ne na Wimbledonu, ali opet, evo, makar si igrao sada u glavnom turniru Wimbledona, do sada kvalifikacije, kakav je tvoj generalni utisak sada, ili ima tu neke razlike? Pa da, mislim, odigrao sam dosta mečeva, svake godine sam pokušao da igram travnate turnire, tako da generalno igram dobro, ali danas sam, što kažeš, kazao, nisam bio na svom na nivou i to je to. Protiv ovakvih igrača tu nema, ovakav nivo tenisa je, ne može se očekivati ništa, neki rezultat protiv ovakvih igrača. Koliko ti možeš sada, kao igrač iz top 100, sada uveliko, koliko možeš sada napraviš razliku između igrača koji su među prvih 20 ili među prvih 50 i koliko je sve teže igrati protiv njih, što su oni bolje rangirani? Naravno, svi, recimo, igrači iz top 100 igraju dobro, ali razlika ovih igrača je što su oni jako konstantni. I ako vidite danas, on svaku šansu koju ima, on iskoristi. Nije mi nijednom dao da se ja pokušam vratiti u meč ili nešto. Tako da je to razlika glavna, ta konstanta, jer igraju jako, jako konstantno i mislim, kad god imaju šansu, svaku iskoriste i stalno jeste pod pritiskom. Tako da je dosta teže igrati protiv takvih igrača. Ti ne ideš sada kući, čekate nastup sa Dušanom Lajovićem u dublu, pa kako su tu sada očekivanja vas dvojica, bi mogli možda da napravite neki dobar rezultat? Pa da, nadam se da će u dublu bude bolje i evo, da sad upravo čekamo raspored, da li ćemo da igramo sutra ili u četvrtak, tako nadam se igramo protiv Pura Vrađa Indija i Fabrice Martin Francuska. Mislim da imam dobre šanse, odigrali smo prošli put prvi meč, ja i Dušan u Antali, izgubili smo taj nesretan meč, ali nadam se da sutra imamo dobre šanse ili u četvrtak da idemo sa dobrom rezultatom. Ništa, onda puno sreće, pa da se odružimo još. Hvala vam.